Isso je bilo na da je tako da to tako znači to pa mislim najdobro da je na na okviru Srbije. Mislio sam da neko obično takmičenje kad sam došao posle Pirot svi su me posle nakonaj bravo ono. I bio sam veoma srećna i sam tad bila svjesna šta sam uradila. Pa to jeste, mnogo je teško, Antarktika je veoma teška, to sve zavisi od samog sebe, to je pojedinačni sport. Koliko se mučiš s tom koji imaš. Pa naravno publika i trener i sve. Mora podrška da bi brže, da bi brže išlo, na primjer. Ako nema podrška, pusti se bolu i sve, a ako kad te neko bodri sve, ti držiš taj ritam, taj bom i da prebrodiš.